Podržavam kao Maju. Zadnji rekord. Odnosim odnosi empatije i odnosi Salerno. To što različite priče totalno. Ko je? Da li on, govori Salerno. Mene i Maje i... Znači, to je dobro, ali ja... Nema kakve veze. Da li ona bila prema njemu nefresno? Evo ja ti kažem, Maja nema emocije prema meni. Jer emociju što nije pokazala. Da ti objasnim. Maja nema emocije prema meni. Znači, ovako da se razumijemo. Ja sam to već rekao. Izbrisano je sve. Postali smo u jednom periodu da se mrzi. Ne da se mrzimo, nego da smo ono, kako se da ti kažem... Dobro si rekao. Znaš ono, baš smo postali jedno drugo, ne zna se šta nismo rekli ovde. Jel' tako? Znam, ja sam se... Znači, ne postoji stvar koju sam ja rekao lijepo za nju, niti ona rekla lijepo za mene. Možda onako nešto u prolazu da kaže. Ali sve to što se lično mene tiče je u trenutku da kažeš onako... ono izbrisano. Od trenutka kad sam ja možda vidio da je njoj stvarno žao. Razumeš? Jer se osjetilo to i osjeti se. Ne kažem, opet ću ponoviti da je ne vrijeđam ovdje jer bi joj svašta rekao, razumeš, onako bio. Ne znam šta joj ne bi rekao. Ne kažem da ću reći sad da ona nema ništa, razumeš? Bio bi baš onako govno da kaže nema 100% ništa, ali ne razmišlja ništa drugo. Ali vidiš ti, Milane, da i Aneli sama kaže danas tokom radija, ja nisam bila prisutna, ali komentar opet bio kako ona nema empatiju, kako se Maja uzdiže. Ljudi, o kakvom se uzdizanju ovde priča? Ovde se priča o zadatoj situaciji Janjuševe trenutne situacije koji se čovek vratio u kuću, gde Maja pokazuje 10 puta veću empatiju nego što pokazuje Aneli. Da sam ja i tekako pokazala. Ona misli da... Dobro, ona misli, ona može da misli. Kao što ja mislim da nije. Ja znam na svoj način da pokažem. Ja mislim da nije. Ne možeš, evo, Danka je rekla. Više ljudi komentarisalo na to je Anja li skakala. Jeste, neću da me dozvolim da me prekidaš više. Treba da pita, to je moj. Pa to je drugo. Zato i tu... Pa dobro, ali nije sad možda zna ili ne zna, jebote, nisam psiholog. Ali, vidi da ti kaže nešto. Nije na način koji je trebala zbog čoveka... Znaš kako, ona sad priča, neću da pričam i ja, da ne ispadne, ona priča ono što je neko rekao da treba da kaže način i model kako treba da se ponaša. Ovo nije prirodna reakcija. Ovo nije prirodna, tako je. Ovo nije prirodna reakcija. Prirodna reakcija dolazi od osjećaja, a ne dolazi od onoga da li ja treba da uradim ovako ili onako. Ko je meni jutro, sad sam je jutro uhvatila Uroša na foru, daj mi lek, idemo ovom. Daj mi lek. Kaže on meni, ne mogu Maja da ti dam lek. Rekao mi Janjuš, daj mi lek. I ja uzmem lek. Kaže on, pa i bar da idemo za njega. Kaže on, pa mi donesi vodu. I onda je došao dečko u rekao bi video kakva je situacija, izašao napolje. Ja sam pitala čoveka, da li da odem. Šta je rekao? Nemoj da me prave budalom. Neće, pa dobro, odgovorite. Mislim, ne kažem... Ne zna da ti ne misle tako. Nego idu u kontru, a i oni ne misle tako. Nego ono, znaš, ne vole mene. Znači, ovo njeno. Ceo svet je vidio da ti, kako si ti podnela to. Nego, ovo je pitanje. Zašto ona uporno govori kako tebi, samo žao njoj nije ni malo? Pa žena je pometa, nije ona budala, vidjela je koliko... Ali ja ne verujem da je nije ni malo. Vidi, ne kažem da nije žao, ali da ti kažem nešto. Ne ume. Kako se setila čorbe? Aha, kako se smjela ovdje ponovila ti 10 puta, ti je vraćaš. Meni da ona jednom da kaže sad tim što ću mi kaj, budala. Ti je vraćaš na pitanje, za jednje što ona priča da ovo ima lov, da je oženjen. Pa onda, ej Milane, sve ću ja sve ovdje ponovim. Znači nisam, to Uroš provalio o čemu se radi, koji voli nju. Je li tako Uroš? Misli ti si prva, nego čekam da završi ovi. Veruj mi, ovo nije njena prirodna reakcija, ovo je ovo. On savjetuje ne znaš kada bi se provalio plasnić. Ovo je rekao da priča. Prozvo te gledala sam ne ja, Milena. Šta ti dobacuješ, bre? Ja govorim moje mišljenje. Gledao su tebi bilo kome. Nis ti prozva, nego ja. Nema veze, Milena, pa ti savko pušaš. Sad ti ustali da priča ona s ona stoji ovo. Šta je, bre? Pa ti ona savko popeš, nije jasno što je. Pa ne, nego Mića, budi konkretna. Znači, ne voli ga. Ne voli ga, da ne voli ga. Kažu ti šta mislite. Pakujete s ovom vode. Pa ja govorim, ne pakujem. Ako nima empatije, da ovdje mi kvino kažeš. Nema empatije, ne voli ga, ne. Nema empatije. Evo, ona kvara kaže što mislite.
Ima empatiju prema mami Janjušu, nije trčala u Zagradi kada vidjela na vratima. Meni je normalna reakcija da je potrčala i rekla... Ja mislim da kažem, ne ga vidi, nema, da ti kaj, okej, okay, ja moram ti ja reći jednu stvar ovako. Evo ja ću ti sad reći onako najiskrenije, pošto mene ono, ja mislim da konačno da si ti ispunio svoju želju. Da, bravo. Konačno, tako bravo. Deluješ, tako, apsolutno. Nemoj se ljutiti, ja ti pričam najiskrenije. Znači, prosto daješ utisak takav. Znači, ja kad sam u sranju, ja ću reći druže da sam u sranju. Nebitno sada, nema tu vađi bilo šta kako je bilo, razumiješ, nema tu sad. Ali ti kao da si ti očekivo, sad ćeš ti biti. Idemo na reklame, Gori Balkan.